Poštovane kolege novinari, poštovani gledalci Partizanove televizije, želim vam dobar dan iz Humske 1, naravno konferencije za štampu povodom trećeg kola Superlige Srbije, utakmica koja je sutra od 19:00 na stadionu Partizana igramo protiv ekipe Vojvodine. Naravno, o današnjoj konferenciji govorit će šef stručnog štaba FK Partizan, gospodin Marko Nikolić. Dobar dan, gospodine Nikolić. Dobar dan svima prisutnima. U najavi utakmice treba, kao što je to red, prvo pre svega čestitati našem protivniku sutrašnje Vojvodine na ovo sezonskim rezultatima u Evropi. Imaju 4 pobjede i 2 nerešene. U play-offu su za Ligu Evrope i ne samo to, nego su uopšte u poslednjih nekoliko godina, naravno posle Partizana, najuspešniji naš klub u Evropi i to je za svaku pohvalu. Osim toga i u prvenstvu nemaju poraz, tako da od početka godine nemaju poraz. Jedini su tim koji je neporažen i to je zaista za svaku pohvalu. Ja na tome čestitam i kolegi Lalatoviću i svima u klubu. Vidi se jedna energija kod njih i tu postoji, pre neki dan smo bili svedoci promocije jednog velikog broja novih sponzora u njihovom klubu, što naravno nije moj deo posla, ali govori o nekim njihovim ambicijama, o ozbiljnosti i tako dalje. I zaista sve čestitke na svemu tome što su uradili u dosadašnjem toku sezone i uopšte u radu na organizaciji kluba. Vidim da najavljuju kroz utakmicu da će doći na Partizanov stadion da igraju napadački otvoreno, da napadnu Partizan, i to je jako dobro i to je dobro uvertira i za našu publiku da dođe u velikom broju, jer to takva eventualna igra Vojvodine garantuje jedan spektakl sutra, nadam se, pred velikim brojem gledalaca na Partizanov stadion. Ono što mi treba da uradimo, o tome smo pričali ne tako davno, pre 2 dana, to je da budemo prvi tim koji će naneti poraz Vojvodini u ovoj sezoni. Vreme je da Partizan počne da pobeđuje. Dosta pohvala sam izrekao sada ovde na njihov račun, ali još više posle ovih 2 i danas trećeg treninga, nadam se, ću imati da kažem na račun svojih igrača i imam poverenje u ovaj tim. Znamo šta treba da uradimo u nedelju, znamo šta je cilj. Vreme je za prvu pobedu, vreme je za golove i ono što je posebno važno, uvek je kada igraju Partizan i Vojvodina na novom stadionu, ambijent bio onakav kakav treba da bude sa našeg aspekta, znači domaćinski. Uvek je ta Partizanova publika sa svih tribina stadiona prepoznavala taj, ajde kažemo, najveći derbi posle ovog večitog derbija u našem fudbalu na pravi način i ja zaista očekujem sutra da publika donese tu energiju na tribine koja će poneti igrače na onaj način koji je to potrebno i kao što je bilo u nekim prethodnim utakmicama sa Vojvodinom i da nam olakša put do te prve pobede. Hvala gospodine Nikoliću. Kolege, izvolite s pitanjem. Imali ste par treninga, kakav je sad utisak u ekipi vaš? Pa nije promenjen u nikakvoj nekoj posebnoj meri. Ovaj tim Partizana ima kvalitet. Ima dosta mogućnosti za izbor kada je trener u pitanju na glavnoj većini pozicije u timu i vi koji malo duže radite sa mnom znate da ja uvijek stojim iza svog tima kada takmičim u toku, iza selekcije i svega ostalo. Ovog puta ja nisam uradio, ali sve jedno, apsolutno moje poverenje imaju ti koji su danas tu. Sve ostale priče vezano za eventualnu selekciju i kvalitet igrača su tek tamo za decembar mesec kad se završi takmičenje. Do tada ovi igrači koji su tu za mene su najbolji na svetu i ja ću učiniti zajedno sa njima sve da Partizan počne da pobeđuje. Svega pa danas se s ekipom sredi možda nekih promena formacijski, način igre? Pa to je vrlo komplikovano pitanje i zahteva i malo neki duži odgovor. Ne znam da li to treba da elaboriramo sada na ovoj presu pred utakmicu i da ne otkrivamo u krajnjem slučaju neke svoje adute protivnicima. Da li imamo mnogo vremena da nešto promenimo? Nemamo, to znate. Vrlo je delikatno preuzeti tim u sred takmičenja. Pripreme su mesto kada se formira način igre, selekcija igrača i tako dalje, mnogo detalja u igri. Mi sada za to apsolutno nemamo vremena, ali kao što sam rekao i pre 2 dana, nemamo pravo i ne tražimo bilo kakav izgovor. Znači, mi moramo da pobeđujemo, a u hodu ćemo pokušati da za svaku neku novu utakmicu donesemo detalj, 2 ili 3, koja će biti, ajde kažem, deo koncepcije, filozofije, kako god hoćete, ovog novog stručnog štaba i da
jednim protokom vremena pre svega dovedemo ovaj mini ciklus do ove prve septembarske pauze, kada je reprezentativna pauza takmičarski dobro do kraja, onda ćemo imati možda i nešto malo više vremena da još nešto više detalja promenimo. Tako da morat ćemo da se naslonimo na ovo što je bilo do sada, ali ćemo svakako imati i neke promene, ali tome ćete biti svedoci sutra. Imate dosta igrača na spisu, da li možda ste pričali sa sportskim direktorom, da li postoji neka pozicija u timu koja po vama treba da bude jača konkurencija samim tim koji... Postoji, naravno postoji, ali kažem ponovo, to su interne stvari, to je nešto što je za najuži krug ljudi i prelazni rok nije gotov, mogu da se desi neki odlasi iz kluba ovih dana, možda će se dogoditi neki dolazak, ali sigurno, pošto imamo veliki broj igrača, ja sam već nagovestio da taj broj treba smanjiti, treba formiti jednu takmičarsku grupu da bi došlo i do homogenizacije slačionice, stvaranja onog pravog takmičarskog, dobrog, pozitivnog ambijenta. U tom kontekstu nećemo sigurno gomilati i ne treba očekivati sada ovde neke dolaske više. Mislim da je došlo 9 igrača u ovom prelaznom roku, ako se ne varam, do sada. Ako bude bilo dolazaka, to može biti 1 ili 2 igrača, uz naravno eventualni odlazak 3, 4, 5 igrača. Mnogo respekta, rekao sam, sada ih ne hvalim previše sada, ali rekao sam toliko toga dobrog o njima u ovoj najavi, jer to su činjenice sada, to ne može niko da pobije na ovom svetu u ovom trenutku danas, ja sam samo činjenice iznao, činjenice su impresivne kad su oni u pitanju, od ovog organizacionog dela, sponzorskog do ovog takmičarskog i rezultatskog, gde imaju 7 utakmica, 5 pobjeda i 2 nerešene bez poraza, od toga 6 u Evropi. Na tome čestitam pre svega kolegi, a onda i svima ostalima u klubu. Ima igrača koje naravno poznajem dosta dobro, ima tu i bivših igrača Partizana koji su uvek motivisani protiv Partizana da daju neki svoj maksimum. I ne samo ti, poznajem baš dosta igrača Vojvodine, imao sam priliku ih treniram, imam jako dobro mišljenje o njima. Ali ono što ja želim, to je da sutra Partizan pobedi. Ono što sam siguran, jedino što sam siguran, uvek što sam siguran, to je da će igrači Partizana sutra dati stvarni svoj maksimum na terenu. Neka borbenost koja uvek mora da krasi Partizan, koju Partizanova publika prepoznaje na fenomenalan način, to je nešto što ćemo sasvim sigurno doneti sutra. Probat ćemo donesemo još neke nove kvalitete u igri. Spomenuli ste publiku, da li očekujete neku jaču reakciju navijača Partizana s obzirom na slabe rezultate na početku? Jaču u smislu podrške očekujem. U smislu podrške apsolutno očekujem. Momenat je da stanu iza tima, pre svega, ne znam, novog trenera ili stručnog štaba ili ne znam šta, nama neka podrška nije nešto što je preko potrebno. Potrebno je igračima, oni su ti koji su na terenu, kojima to mnogo znači. Ja nikada nisam, ajde kažem, na neki poseban način pozivao publiku, osim na način da pažljivo gledaju, analiziraju i prate način na koji tim igra i da u skladu sa time se i ponašaju. Ja mislim da Partizanova publika voli da vidi agresivan fudbal, voli da vidi tim koji daje sve za taj dres koji nosi, voli da vidi tim koji pobeđuje u serijama, koji je i efikasan i mi ćemo učiniti sve da to tako bude. Ako takvi budemo, oni neka prepoznaju to i neka dolaze u velikom broju i neka nas prate. Pa da, stigao je Radoje Smiljanić, stiže Goran Basarić, a kondicioni trener, to su ljudi koje znate, koji su radili sa mnom, a nećemo žuriti sa kompletiranjem stručnog štaba, jer imamo ove 3 utakmice u 7 dana i imamo dovoljno vremena, želimo da napravimo baš onako kvalitetan izbor, imam još saradnike koji rade dugo godina sa mnom, ali imam i neke jako interesantne ideje vezano za ljude koji su bivši igrači Partizana, stari, pravi Partizanovci koji imaju neku istoriju u ovom klubu, koji su proveli godine ovde, da nekog od njih uključimo, ali da bi došlo do te realizacije treba malo strpljenja da bismo imali kvalitetnu odluku na kraju. Znači da budu članovi stručnog štaba. Pa fizički spremna. Nekim se možda čini da je malo i za
Mislim, znate kako, veoma jedno nezahvalno pitanje. Nemam procenu u ovom trenutku tog stanja, ali apsolutno imam poverenje u ovo što su radili u ljudi koji su bili tu pre mene i to mi zvuči kao još jedna prilika za nekakav izgovor, za neke, ne daj Bože, eventualne loše rezultate, a to nam ne treba. Znači, rekao sam malo pre šta, kako ja vidim tim Partizana da treba da igra i šta mislim, šta publika voli da vidi, mi moramo biti to, a za to nikakvi izgovori nisu potrebni. Ne, sa njim nisam, ali sa svim ovim njegovim ostalim saradnicima jesam. Dobro. To je početni tim koji je trenuo ovu sezonu. Dobro. Sutra, koliko će biti dobro te kažete imena, koliko će biti dobro? Biće nekoliko. Da. U prošlom mandatu istakli ste da je vaša desna ruka, jedan od lidera tima bio Danko Lazović. Jeste. Da li vidite sada nekog lidera u ekipi ko bi mogao da bude vaša desna ruka i u točanici na A dobro, tu je Saša koji je uvek to što jeste u Partizanu, to nemoj da zaboravimo Sašu nikada, bez obzira na njegove godine, Saša je još uvek aktivan igrač i to ne je bilo kakav igrač, nego odličan igrač koji možda ne može 90 minuta na nekom ritmu, ali može svakako svojim određenim minutima na terenu, uticajem u slučionici i tako dalje, mnogo toga da doprinese. Neprikosnoveni kapitan ovog tima, to znate, dok sam ja bio ovde, kome god je bila traka na ruci, ona je prelazila na njegovu kada je ulazio na teren. Tako da, ko je broj jedan i lider apsolutni, to je Saša. Tačno je da Danko ima jednu fantastičnu ulogu ovde u ovom timu u prethodnom periodu i da na neki način nedostaje, i meni nedostaje na neki način, ali igrači se menjaju, on je sad u svom klubu, ima profesionalne obaveze. Potražit ćemo lidere među ovim momcima da vidimo ko su ti. Pitanje je dobro, ali pre malo vremena da bi ja dao odgovor posle dva treninga i bez jedne utakmice, što je najvažnije na to pitanje. Naći ćemo nekog lidera u našim redovima, ako ga ne nađemo, onda ćemo ga dovesti. Da li ima još pitanja? Pa rekao sam dosta toga, to je tim koji deli karakter svog trenera. On je uspeo da taj svoj temperament prenese na svoj tim. Igraju jako dobro i organizovano iza lopte. Jako su opasni u brzom napadu. Imaju kvalitet u tim bočnim pozicijama gde su Babić, gde je Malbašić, gde je Trujić u špicu napada, Meleg iza napadačama, da tu imaju i neke drugačije opcije. Moguće da i oni nešto promene za ovu utakmicu, jer su izašli iz jednog jakog ritma utakmica, to ne znam, to je stvar njihovog stručnog štaba i njihovog razmišljenja i odluke. Tako da vidim da imaju izuzetno veliki kvalitet u tom delu tima, imaju iskusne i proverene igrače koji u suštini manje ili više prate svog trenera iz kluba u klub. I znači jako se dobro poznaju sa njim, on ih pretpostavljam zato i vodi sa sobom, zato što odgovaraju njegovom konceptu i filozofiji igre i njegovom mentalitetu. I kažem, to je jedan tim koji je vrlo... Vojvodina je tim koji je tradicionalno neprijatan za Partizan, ali stao bi ovde. Dosta toga lepog rekao njima, želim da još lepše mislim o svom timu. Poslednji duel, ako se ne varam, je bio derbi ovde na stadionu Partizana, ali tako? Pa eto, neka bude tako i sutra. Ono što je Lakšovića ponovno da našalimo malo, a nema Darka Bogdanovića na centru. A i to je dobro pitanje, ali ja se nadam da su ta vremena prošla. Ne znam, nisam siguran, nisam bio neko vreme u ovom našem futbolu, pa dajte da budem pozitivan, makar na početku. Ja se trudim i želim da verujem da je sve onako kako treba da bude, pošteno i čisto i sportski. Pa da damo neki rok, makar je ove prve tri utakmice, pa da vidimo kako će to da izgleda. Malo vremena, kad dođe trener, imamo obično, ako se nešto djeci i kada ću li poraz, da to što se nešto promenilo, ali to možete promeniti, to je na psihološku stvar, sada, za prvo. Pa slažem se. Kako je podići
ići neke igrače i rekao da su pali. Na proleće, čak i na početku. Ma to je dobro pitanje, to je u stvari tačna neka analiza, ajde kažem, možda ne na psihološkom planu, ali psihološki plan je neka priprema koja traje stalno godinama, znači, ali možda na motivacionom planu, ajde, pre bih tako rekao da budemo precizni, nema mnogo vremena za neke, rekao sam malo pre, korekcije načina igre i svega ostalo, mogu eventualno donesu neku samo konfuziju za ovako kratko vreme u tim, ali jednostavno potenciram čitavu ovu konferenciju načina koji Partizan treba da igra. On je usko vezan za ovo pitanje, to je za motivaciju igrača. Svako ko bude izašao sutra na teren stadiona Partizana, on mora, apsolutno mora, bez ikakvog prava na bilo kakav izgovor, da izbaci sve i sebe na taj teren. S takvim odnosom, s takvom vrstom poštenja prema dresu koji se nosi, onda to i ova publika ovde besprekorno i uvek po pravilu prepoznaje na pravi način, dolazi do spajanja tih energije i tada su rezultati na dohvat ruke. Yes. Pa, ponosan sam na to i drago mi je zbog toga, ali usmeravam svu njihovu energiju ka igračima. Rekao sam malo pre da mi je drago zbog toga i kažem ponosan sam zbog toga, ali nije momenat za trenera i za stručni štab, momenat je za igrače. Jer oni igraju, oni su ti na terenu kojima ta energija preko potrebna. Neka tu pozitivnu energiju, ako je to tako kao što vi kažete, sve neka usmere na momke u crno-belim dresovima. Zadovoljan sam s pobedom. Da li ima još pitanja? Ako nema, zahvaljujem se gospodinu Nikoliću. Dakle, sutra 19 časova, stadion Partizana, očekujemo vašu podršku. Hvala još jednom.